Direktorka, prvo, drago mi je što ste došli ovde s obzirom na to da mi pratimo rad i bolnice i doma zdravlja, a s obzirom sam profesionalac i da je ovo stresan posao, veoma često i navraćam ovde i kao pacijent. Tako da sam vas malo čas slušao i kao profesionalac, ali i kao pacijent, razmišljao i jednoj i o drugoj strani. Komora je veoma bitna. Veoma bitno da zaštiti zanat, da tako kažem, i ovaj memorandum koji ste potpisali, pretpostavljam, da ima neku svoju, ajde da tako kažem, garanciju ili ono kao važno je, evo ima moj na papiru. Pa nije samo forma memorandum, znači mi smo poželili iz komore da praktično dođemo do svake zdravstvene ustanove, da porazgovaramo sa rukovodiocima i sa drugim ljudima, da pokušamo da im objasnimo koliko je značajna komora i koliko različite stvari možemo tako zajedno kroz taj jedinstven sistem da uradimo i sa Ministarstvom zdravlja i sa fondom i sa drugim relevantnim činiocima, jer samo ako idemo kroz institucije sistema i ako idemo svi zajedno, postoje neke šanse da uspemo u našim zahtevima i mislim da će u budućem nekom periodu ta neka direktna komunikacija, prosleđivanje pitanja koje se odnose na goruće aktuelne probleme u struci direktno ka komori, da će one pomoći tome da praktično uspemo da u Ministarstvu zdravlja dobijemo pozitivne rešenja za nas. Upravo to, s obzirom da se zna kako je trenutna situacija, da vlada štedi, da Ministarstvo štedi, zabrana zapošljavanja i da ne nabrajam šta sve. Koliko uspevate da budete jak partner? Ministarstvo zdravlja na neki način ima sluha. Vrlo blisko sarađujemo kako sa ministrom, tako i sa državnim sekretarom gospodinom Vekićem na dnevnom nivou. Razmenjujemo informacije, pokušavamo da rešimo goruće probleme i nadam se da ćemo uspeti. Zaista je materijalna situacija u celoj državi i u zdravstvu na dosta lošem nivou, ali se nadam da će u budućem periodu da se nešto makar pomalo popravi. Malo čas su vaši kolege načelnici pomenuli poneke o detalje. Ima dosta tih problema. Ako bi trebalo da razgovaramo o problemu jednom, drugom, trećem, treba nam dosta vremena. A ima ipak ono što je dežurstvo, su recimo za njih problem, specijalizacije, te licencije i tako dalje. Kako gledate na sve to? Pa, relicenciranje za komoru je ogroman posao i problem i nadam se da ćemo iz tog posla izaći u narednih nekoliko dana polaganjem tog licencnog ispita i svim ovim izmenama zakona koje je ministarstvo donelo i liberalizovalo praktično taj režim bodova. S druge strane, pitanje dežurstava će se na neki način, nadam se, u budućnosti rešiti, s obzirom da je ministarstvo u ovom trenutku dosta rigidno u stavu da oni koji imaju na neki način skraćeno vreme ne mogu da dežuraju. Ja lično kao hirurg... Ali to je uzburkalo ovde atmosferu, recimo, i u našoj bolnici? Pa u vašoj bolnici je, koliko sam videla, izričito da dežurstava nema, da se organizuje smenski rad, mnogi lekari su time zadovoljni, to je materijalno nepovoljnije za samog lekara, s druge strane... A šta vi kažete na to? I ja mislim da bi dežurstva trebala da postoje, ali borit ćemo se kroz institucije sistema da to tako i bude. Ali je, koliko razumem, menadžment pritisnut od ozga? Menadžment je u ovom trenutku pritisnut zakonskom regulativom i u ovom trenutku se menadžment ponaša u skladu sa sadašnjom zakonskom regulativom. Pokušat ćemo da isto izmenimo i da onda to bude povoljnije po lekara, a mislim da je to povoljnije i po pacijente, jer zaista rad po smenama za lekare nije nešto što je evropski standard. Zašto se toliko teško stiže do specijalizacije? Pa u deceniji koja je prethodila ovo je postojala vrlo restriktivna politika, verovatno takođe vezana sa materijalnom situacijom, ali sa nemanjem nečega što bi mogli nazvati nacionalna strategija vezana za zdravstveni sistem.